Da cela priča počinje. Mi nismo hteli da radimo kupovinom grožđa, znači hteli smo sa svog podneblja da dobijemo grožđe, da vidimo šta naše podneblje može da da. To je u stvari ona lepa priča vinarstva, gde to što naša zemlja daje, što daje naše podneblje, naš teroar, pretačemo u vino i u bocu. Mi smo sad ovde u našem manjem vinogradu, u 50 akari. On je sađen 2012. godine. Imamo jedan veći od jednog hektara koji je sađen na lokaciji vazdušna linija 500 metara odavde. Suština ovog teroara, ja sam uvek verovao da ovde zaista može da bude, da ovde možemo da dobijemo dobro grožđe. Od vajkada je ovde bilo vinograda, imamo neke i francuske popise francuskih diplomata iz kraja 19. veka, da je 40.000 litara odavde u Velepolje proizvodilo vina. Naravno, danas ni približno toga, toj cifri, ali do skoro je gotovo nije bilo kuće bez vinograda ovde. Tako da, iako nema neku tradiciju u poslednje vreme da je ovo jedan vinogradarski kraj poput Župe, svakako ja vidim ovde potencijal da ovde može da se dobije dobro grožđe. Posebno je to crvene sorte, mi zaista važimo za topli kraj. Po meni, sem Negotina, ne verujem da postoji topli kraj u Srbiji. Imamo puno sunčanih dana, nemamo previše padavina. Karakterističnost ovog mikroteroara jeste vetrovitost, nekad se ovo zvalo vetropolje. Tako da su uslovi za uzgajanje vinove loze zaista predivni. Inače, Niško vinogorje se nekad zvalo Srpska Toskana. Može li ona da povrati možda tu slavu za neki kasni period? Svakako da može, naravno, to ne može preko noći, tu je potreban ozbiljan rad. U Velepolju danas imamo preko 30 hektara pod zasadom vinograda. Prošle godine, ja mislim da je ovde najviše vinograda zasađeno u Srbiji. Tako da, na dobrom smo putu, ali treba još puno vremena, puno rada, puno ulaganja. Ali zašto da ne? Kada smo kretali 2009. 2010. odnosno kad se javila uopšte ta pomisao, ideja da zasadimo vinograde, ona je došla upravo tako što sam čitao u vinskim časopisima šta se radi u Toskani, šta se radi u Istri. I onda sam se zaista pitao zašto tamo to može, a zašto ne može ovdje. Jer sve što sam pročitao vidim da to može i ovdje. Koliko je to značajno bilo što ste vi obezbedili već u startu stabilnu sirovinsku bazu? Pa nama je puno značilo, cena grožđa, ja mislim da će iz godine u godinu ići sve gore, odnosno bit će sve veća. Nema puno radne snage, radna snaga je problem. Vinograd nije kultura, biljka koja može da se puno radi mašinski, naravno može, ali za vrhunska vina potrebno je dosta po meni i ručnog rada, da se bukvalno svakom čokotu priđe, da se svaki čokot pogleda, da se svaki lastar pogleda, da se svaki grozd pogleda. To je jako bitno za crveno vino i takvo grožđe sigurno bit će na ceni, jer samo za samu proizvodnju vina, jesu tu bile potrebne određene dozvole da biste vi vaše vino koje napravite mogli da na tržištu ponudite? Naravno, mi smo pre svega ovde hteli da iskoristimo tu
prostorije koje moj otac, deda koji su sagradili. I da, eto, pošto to imamo, da to iskoristimo i da tu krenemo sa preradom. Znači, mi smo koristili podrum naše kuće, koristili smo postojeće prostorije koje smo naravno adaptirali. I sam izlazak inspektora, ne mogu da kažem da je bio nešto bolan, bez većih problema mi smo dobili dozvolu, znači ispunili smo, znali smo koji nas standardi očekuju, šta sve moramo da imamo od tih prostorija, kakve one moraju da budu. Tako da smo se pripremili, onda nije bio problem da registrujemo vinarije. Jeste morali da primeniti određene standarde za proizvodnju vina, govorimo recimo o najpoznatijem HACCP standardu? Da, bilo je i toga, morali smo da uradimo taj jedan plan te 2014-15. Godine kad smo krenuli sa proizvodnjom. Ali kažem, nije to bilo nešto preterano komplikovano. Kad čovjek ima volju, želju, onda sve to može lepo da se uradi. Nisu to zahtjevi koji su zaista neispunjivi. Može sve to da se reguliše jako lepo. Da bi vaše vino moglo da se pojavi na tržištu, vi morate da uradite i određene analize tih vina. Na koji način se to radi i koliko to košta? Naravno, svako vino mora da ima zvaničnu hemijsku analizu od laboratorije koja ima akreditaciju. Cena te analize u zavisnosti od laboratorije kreće se tu negdje oko 12, od 10 do 15 hiljada dinara po vinu, da bi vino išlo u promet. Analize koje radimo ovako tokom godine da pratimo samo proizvodnju vina, to ne moramo da radimo ni u zvaničnim laboratorijama, no one i naravno ne koštaju toliko. Da li ste pravili, da kažemo, tu neku kalkulaciju koliko vas je upravo ova papirologija koštala od početka do, eto, 10 godina unazad, koliko već imate vinograd i vinariju? Tu kalkulaciju sam radio do pre 2-3 godine, ne mogu sad da se setim kako je bilo, onda sam prestao. Znate kako, hektar vinograda, ako dobijete subvencije, mislim da morate bar svojih 10 do 15 hiljada evra da date. Na red je došla oprema. Šta je sve bilo potrebno od opreme da biste vi mogli da proizvodite vino? Pošto mi radimo tehnologiju u plastičnim kacama, potapanje, maceraciju, znači u plastičnim kacama, nam su bile potrebne te kace, zatim inox, burad za tankovi za čuvanje vina i naravno drveni sudovi, s obzirom da mi imamo crveno vino, mi smatramo da bez održavanja drve tu ne možemo da dobijemo dobro vino. Tako da sama oprema zavisi od vrste vina, crveno, belo, roze, zavisi od same tehnologije. Ono znači što nama treba, kažem, mi radimo maceraciju u plastičnim kacama, ručnim potapanjem, ide to nekad i preko 20 dana, sve u zavisnosti šta želimo, sve u zavisnosti od godine, kakva je godina, kakvo vino želimo. Onda znači vino ide na održavanje neko vreme u tanku, a jedan veći deo ide u drvenu budu. Koliko je vas koštala ta oprema da biste mogli da uopšte proizvodite vino? Pa ovako, što se tiče ovih inox tankova za čuvanje vina, njihova cena je u zavisnosti od kvaliteta, 0,5 do 0,8 eurocenti po litru.
Fermentatori su dosta skuplji, tu ide cena do euro i po litru. A drvena burad mi dosta, za sad koristimo samo srpski hrast i on je tu negde od euro 20, euro i po, u zavisnosti od zapremine. Mi koristimo burad od 225 litara, u početku smo koristili 300, a sada smo prešli gotovo isključivo na 225. Jeste pravilni računice koliko vas je koštala ta kompletna oprema? Jesam, sad ne znam koliko tačno, mi ovdje imamo negde 30-ak, preko 30 drvenih buradi, pa eto. Znači samo u drve to je negde oko 10.000 eura uloženo. A na samom početku koliko vam je elementarno bilo potrebno opreme da biste uopšte počeli? Mi imamo hektar i po vinograda, znači negde 6-7.000 litara, naravno to je tek kad je došlo u punom rodu. U početku kad je vinograd bio teksta Savo, prvo veći pa manji, znači mi smo to postepeno jer jedan vinograd smo zasadili 2011. drugi 2012. pa su oni polako dolazili na pun rod, tako da smo mi tek 2017. dobili pune kapacitete. I tako smo i kupovali opremu. Znači, prvo je bilo nam je dovoljno 2-3 tone da preradimo, a onda 5-6, pa 7-8, 10 tona, 11 koliko i sada prerađujemo. Tako smo radili sa drvetom. U početku je bilo to, bilo su 4-5 barika, a sada smo već na 33-4. Dakle, ta ulaganja su bila postepena? Tako je. Ulaganja jesu bila postepena, zato kažem kako je vinograd stizao na rod. Kad govorimo o tehnologiji i proizvodnje vina, kako ste do tih neophodnih znanja dolazili vi sami ili ste angažovali stručnjake? U početku to su bile konsultacije sa našim dragim prijateljima koje smo upoznali i pre nego što smo zasadili vinograd, sa našim dragim vinarima, pre svega mora da istaknuti u Kostu Batunca i Župe, a onda još par ljudi iz Župe koji su nam dali vrlo, vrlo bitne savete, dok smo kasnije, već od berbe 2017. morali da angažujemo i enologa koji je konsultanta koji je sve to nadgledao, tako radimo i dan danas. Vaše vino odležava koliko da bi dobilo na tom kvalitetu? Naše vino odležava oko 18 meseci u drvetu i sad jedan period pripreme za punjenje, znači nakon dve godine idu u bocu i onda boca još jednog 3-4 meseca vino odležava u boci. U početku kad smo krenuli da radimo, prva naša berba je bila 2014. i jedan deo 15. izašao je na tržište već posle godinu dana, ali smo vrlo brzo shvatili da ono vino Merlo koje mi želimo mora da provede kod nas dve godine i onda još neko vreme u boci da bi bio potpuno spremno za tržište. Smo po tome što imamo, do skoro smo imali samo jednu etiketu, a sada imamo i još jednu, to je selekcija žetva. Ovo je trenutno na tržištu 2018. Merlo. To je 100% Merlo, odležavalo je dve godine skoro u srpskom hrastu. Inače, sva naša vina uglavnom odležavaju u srpskom hrastu do dve godine. Grožđe dolazi iz sopstvenog zasada, znači mi imamo hektar i po pod Merlom i odatle dolazi grožđe u našu vinariju i odatle se proizvodi ovo vino. Osnovna serija je malo, da kažem, ajde laganije, pogotovo 2018. Ljudi u njoj mogu prepoznati šljive, džemasti ukus,
dok je žetva malo teža, treba mu vremena da se, kada se boca otvori, treba vremena da se dekantira. Inače, kod nje ima dosta čokolade, začinskih nota, dima, hrase, dosta osjeća i je malo teže. Inače, žetva je berba 2017. a na tržištu, kao što rekao, osnovna je 2018. Što se nagrada tiče, mi smo prvo naše vino poslali 2015. To u Bergamu je dobilo zlato. Onda sledeće, 2016. je na internacionalnom takmičenju, balkansko takmičenju u Sofiji dobilo srebro. 17. osnovna berba je proglašena za drugo vino u Srbiji od internacionalnih sorti, a takođe je dobilo i zlato na balkanskom takmičenju i sada je drugu nagradu 18. osvojila na ovom velikom ocenjivanju srpskih vina. Pa ono što bih ja naglasio za naš Merlo, to je da već ljudi polako prepoznaju njega kao drugačiji, jedinstveni. To je vrlo pozitivna stvar zbog samog tog teroara. A kada vino nosi neku tu svoju specifičnost, znači da nosi pečat tog podneblja, te zemlje i uopšte cele te mikroklime. Zbog toga je to vrlo bitno. Naravno, to, taj teroar i ta prepoznatljivost samog teroara u vinu, to se gradi godinama. To nije priča za 3-4 godine, znači možda 20-30 godina je potrebno da jedno vino dokaže da zaista to podneblje je specifično, da bude prepoznatljivo. Cela Srbija je, Bogu hvala, na dobrom putu, zahvaljujući većim vinarijama, ljudima koji to već godinama ozbiljnije rade unazad. I mi se nadamo da ćemo to naći neko svoje sunce pod neko svoje mesto pod sunce. Znači da i Velepolje postane prepoznatljivo po svom vinu, po svom teroaru. Znači taj teroar koji će da iznedri nešto drugačije. Na naš Merlo će se razlikovati u odnosu na Merlo u Župi, Šumadiji, pre svega ta smonica koja je prožeta krečnjakom, ona možda njemu i daje snagu. Vrlo često neki poznavaoci vina kažu da ima i note kabernea, da ima tu snagu, snažnije tanine. Tako da smo mi baš zbog toga prezadovoljni što smo eto se odlučili za Merlo i da on svake godine nema problem kod nas sa dozrevanjem, može lepo da sazri fenolno, ne samo da nakupi šećere. I verujemo da ćemo iz godine u godinu, kada popravimo i tehnologiju u podrumu, kada mi budemo još bolji vinari, da ćemo upravo iskazati taj teroar, što je jako bitno za jedno vino. Živjeli. U ovoj vinariji posebnu brigu su poveli o ambalaži, marketingu, kao i o jedinstvenosti. Na kojima komuniciraju sa kupcima. Što se same etikete tiče, samog dizajna, mi smo hteli prvo da to bude, da logo bude onako ćirilični, jer izba je stara slovenska reč. Podrum je turcizam, a dok je izba stara slovenska reč, mi smo namerno uzeli izbu i zato je to moralo da bude ćirilično. A onda je dizajner to lepo, vrlo lepo uklopio. Tako da, eto, došli smo do jednog loga koji je vrlo prepoznatljiv i nadam se da će sve biti
prepoznatljivi. Što se ambalaže tiče, kod vina je i ta ambalaža bitna? Naravno, naravno. Mi za sad naše vino isključivo idu u bocama od 0,75, što je neka, ajde da kažem, i najstandardnija boca za vino. Nemamo litarska pakovanja, a onda idu magnum boce. Nismo do sad eksperimentisali sa magnumima, kažu da vino u njima još i bolje sazreva. Jedna od bitnih stavki je marketing. Kako ste to rešavali da biste imali uspešnu prodaju vina? Trudimo se, gledamo i preko društvenih mreža, sajta, a onda direktno preko direktnih kontakata, preko nekih finskih časopisa da dođemo do naših obožavalaca vina, do naših ljubitelja vina. Polako se taj brend prepoznaje, Bogu hvala, mi za sad onako kako isplaniramo prodaju, tako to ide, i na marketingu radimo umereno, odnosno koliko mislimo da treba, a naravno sa jedne strane koliko i sredstva dozvoljava. Opet kažem, kad ste mali proizvođač, sve je to za vas nekako skupo. Ozbiljno, da unapredimo tehnologiju, da budemo još bolji i da zaista za 5, 10, 15 godina i nadalje da zaista imamo jedan vrlo, vrlo prepoznatljiv Merlot sa pečatom teroara.